Dobro jutro, hvala što ste gost Dnevnika. Da, u borbi protiv COVID-19 uključen je ceo državni aparat. Da li je stupanjem izmena zakona o sprečavanju širenja zaraznih bolesti i policija postala pripravnija negde? Kakva je vaša uloga? Naravno, iako mi nismo neposredni subjekat zakona o sprečavanju zaraznih bolesti, ali mi smo tu, naravno. Komunalna milicija ima svoje obaveze i ukoliko se bilo ko njima suprotstavlja, ukoliko bilo ko pokušava da nasiljem uznemiri, odnosno povredi komunalnu miliciju, oni su u obavezi i imaju pravo da nas pozovu i mi ćemo delovati. U svakom trenutku. Naravno, policija će biti na ulicama. Biće nas nešto u povišenom broju, bićemo mnogo bliže prostoru gde eventualno može da se krši javni red i mir i naravno da ćemo obezbediti sigurnost i mir za svakoga. Ako je država rekla, a rekla je, do 21 čas, i ne zato što volimo da noć duže ili kraće traje, već zato što je to nešto što je preporuka kriznog štaba, što su stručnjaci rekli da treba da uradimo, policija će biti tu da naše nesavesne građane upozori da moraju da poštuju zakon i da je zakon isti za sve. Nemate razloga da se sukobljavate ni sa milicijom ni sa policijom. Zašto bi to radili? Ako je rečeno do 21 čas, pa poštujte tu meru, to je za dobro svih nas. Da, nova vlada je formirana pre 20 dana. Ovo je vaš prvi televizijski intervju. Od vas se mnogo očekuje, zato što, kako je istaknuto, predsjednik Vučić je rekao, pored glavnih prioriteta u državi za očuvanje zdravlja ljudi, borba protiv bolesti, potom očuvanje nacionalnih interesa i borba protiv mafije i kriminala. Jeste li već konsolidovali bezbednostne redove? Šta se dešava 20 dana ste na novoj funkciji? Ništa u državi Srbiji ne počinje od nule. Nisam ja oni petooktobarci što su govorili da od 5. oktobra počinje istorija Srbije. Istorija Srbije i istorija Ministarstva unutrašnjih poslova počinje mnogo ranije. Ja sam tu da nastavim borbu sa kriminalom i da posebno pojačam borbu sa organizovanim kriminalom. I nemojmo da zaboravimo jedan veoma važan segment. Mi uvek govorimo naravno o mafiji i organizovanom kriminalu, ali ono što je jedan od mojih fokusa jeste kako da se izborimo i sa uličnim kriminalom, ono što pogađa običnog čoveka, da vam neko ne skine patike detetu, da bude siguran i bezbedan da mu neće u školskom dvorištu neko pokušati da proda drogu. Borit ćemo se protiv pedofilije, borit ćemo se protiv džeparoša i svih onih koji uznemiravaju naš svakodnevni život i čine malom, običnom čoveku. Tako je, jer svi želimo da budemo bezbedni, pre svega i deca da nam budu. Mi to zaslužujemo. Mi to apsolutno zaslužujemo. Mi smo građani ove zemlje, ovo je uređena i dobra zemlja. Ona ima izvanrednu policiju, ona ima dobre i čestite ljude u policiji koji su svoj život posvetili zaštiti svakodnevnog života mene i vas. Kažete, ova zemlja ima izvanrednu policiju. Na Novom Beogradu u proteklim mesecima dogodila su se tri ubistva. Govori se o nekakvom ratu klanova. Narod ne zna šta se dešava, ali prosto ljudi su zabrinuti. Dešava se to na javnim mestima. Mala deca su tu, tržni centri. Kako svemu tome stati na put? Šta se dešava po tom pitanju? Šta možemo da očekujemo? Kažete da je već objavljen rat mafiji. Šta to znači? Predsjednik Aleksandar Vučić nešto kaže, on to nikad ne kaže slučajno. I nikad to ne govori bez dobrog i valjanog razloga. On je hrabar čovjek. I time što je rekao da država Srbije objavljuje rat mafiji, on je sebe stavio kao prvu metu. I sebe i svoju porodicu. Često kažem da on ne vodi dovoljno računa o sopstvenoj bezbednosti i da prečesto ode u prvi red, da prečesto povede borbu i pre svih ostalih i to je uradio i sada. A mi smo tu da sledimo i mi smo tu da radimo. Naravno da kada neko bude ubijen u tržnom centru, naravno da je to zastrašujuće. Mogu ja sad vama da objašnjam zašto je to urađeno. Zato što su ga namamili da bude tu, zato što se osjećao sigurno jer je javno mesto, ne računajući da to može da se desi. Ali kao što vidite, nema sigurnih mesta kada mafija vrši svoje obračune i kada vodi svoje ratove. U pitanju su naravno dva velika klana, Škaljarski i Kavački. To su dva, možda jedna od najvećih narkoklanova u Evropi. Količina novca s kojim oni raspolažu je nezamisliva, a brutalnost i surovost sa kojim se obračunavaju je gotovo filmska. Prosto ne možete da verujete šta ti ljudi su u stanju da rade jedni drugima. Na nama je da se borimo. Na nama je da se borimo sa svim resursima koje imamo i hvala vam i za ovu priliku što možemo uopšte da govorimo o tome. I molim građane da nas podrže u tome. Molim građane da ne navijaju za nekoga kada tuče policajca. Molim građane da budu uz nas, jer je to zaista beskrajno važno. Kada kažete, moramo mi da se osjetimo. Radit ćete do kraja našeg ili njihovog, šta to znači? Nema mesta da u jednoj zemlji imate organizovani kriminal koji je snažan kao i država ili jači od države i državu.
To jednostavno nije moguće. U ovoj zemlji mafija neće imati svoju državu i ne može da ima svoju državu. Zato ili mi ili oni. Ne može da bude jedno i drugo. Ne može da bude neko ko, zato što raspolaže ogromnim novcem ili zato što je spreman da uradi bilo šta pa likvidira čoveka, da vlada u ovoj zemlji. U ovoj zemlji neće vladati niko ko nije izabran na izborima. I ne može to da kupi. Ne može to da kupi ni silom, a ne može to da kupi ni novcem. Ili oni ili mi. Neki ljudi iz državnog aparata uključeni su u mafiju. Već imam informacije, to je sinoć rekao predsjednik. Imate li vi informacije? Šta nam možete reći više? Predsjednik Aleksandar Vučić nikad ne govori stvari uzaludno. I nikad ne govori slučajno. I nikad ne govori neprovereno. Naravno da imamo informacije i naravno da ćemo se i sa tim zlom izboriti. Znate, definicija organizovanog kriminala, definicija mafije govori o povezanosti kriminalnih struktura sa onima koji imaju neku moć ili moć odlučivanja u državi. Jedno bez toga ne može biti mafija, ne može biti organizovanog kriminala. Hoćete da nam kažete da su ti ljudi već identifikovani? Neki jesu. Neki od njih. Hoćemo li to saznati u narednom periodu? Naravno da hoćemo, ali ajde da nešto razumemo. Policija nije ta koja može da odluči da li će vam dati tu informaciju. To je tužilaštvo. Na nama je da se pripremamo, na nama je da obezbedimo informacije, predamo tužilaštvo, tužilaštvo kaže imate slučaj ili nemate slučaj, idemo na sud ili ne idemo na sud. Na nama je naravno da čuvamo bezbednost svakog građanina ove zemlje, ali naravno da ćemo imati posebno, da ćemo posebno voditi računa onima koji bi trebalo da štite nas, a ne da diluju sa mafijom. Kakva je trenutna bezbednostna situacija u državi? Kada pogledate statističke podatke, veoma dobra. Čak je i povećan broj rasvetljenih krivičnih dela. To je sve odlično. I naravno, kada gledate statistiku, to je zaista jako dobro, posebno ako se poredimo sa drugim gradovima slične veličine, sa mnogo razvijenijim zemljama nego što je naša. Ali osjećaj mene i vas nije statistika. Kada čujemo da je neko ubijen u tržnom centru, kada čujemo da se desilo mafijaško ubistvo, čak i kada ga rasvetlimo, a moram priznati da je naša policija veoma efikasna u zaista brzom rasvetljavanju mafijaških ubistava i svih drugih krivičnih dela, mi se osjećamo nebezbedno. Dakle, statistički i ono što zaista može da se meri, situacija je veoma dobra. Ali osjećaj mene i vas je takav da mora da bude mnogo, mnogo bezbednije. U Bujanovcu su juče pronađeni sanduci municije, raketni bacači, eksploziv. Šta se dešava? Jeste znate li? Naravno, više o tome ću moći da vam kažem u toku današnjeg dana, pošto je svo to oružje prebačeno na veštačenje, pa ćemo znati i njegovo poreklo, da li je upotrebljivo, koliko vremena je provelo na tom prostoru. Ja ću vas podsjetiti da je početkom 2000. godina baš na tom prostoru delovala šiptarska teroristička organizacija OVPBM. Tako da nije nemoguće da je to naoružanje zaostalo iz tih sukoba. Ali pravu informaciju ću moći da vam dam kada se završi veštačenje. Koliko su naši policajci sigurni u kopnenoj zoni bezbednosti? Veoma je teško. Znate, mi tamo imamo organizovane šiptarske bande koje kradu šumu, koje vrše razna krivična dela, švercuju. Veoma su opremljeni, uvek naoružani i uvek pucaju na naše pripadnike čim ih negde vidi, čim se pojave. KPS, kosovska policija, im je saveznik, nije prepreka. KFOR kaže da to nije njihova odgovornost. Dakle, veoma je zahtevno, veoma opasno, veoma teško i dugujemo veliku zahvalnost tim ljudima. I kažete mi za kraj, već za četvrtak zakazana je vežba policije. Šta ćemo videti? Kome se šalje poruka? Šalje se poruka svima koji bi da ugroze bezbednost svakog od nas. To je naš odgovor, odnosno naš prikaz kako bismo mi reagovali na ono što se desilo u Beču ili na neki sličan teroristički napad. Dužnost policije, posebno njenih specijalnih jedinica, da se stalno usavršava, stalno oprema, stalno napreduje i da vodi računa o bezbednosti svakog od nas. Niko ne može sa sigurnošću da spreči teroristički napad. Videli ste šta se desilo u Beču. Skupila se gomila potpuno bolesnih ljudi koji su to uradili zato što su to hteli da urade. Uvek je to moguće, ali morate pokazati da je država u stanju da se obračuna sa svakim, pa i sa teroristima. Hvala što ste bili gost Dnevnika. Hvala vam.